Došla sam baš kod tebe, svesna gdje idem. I da imam 100 života, uvek bih tebi izabrala. Tužno te gledam dok odlazim, jer u svakom našem najkraćem razdanku osjetim tvoju tugu. Osjetim kako ti se srce steže, čak i kada osmehom pokušavaš da sakriješ bol i od sebe. Nekada ti svojim suzama pokazujem da tebe boli, ne mene. Ja još uvek znam da je nevidljiva veza među nama večna i neraskidiva. Naši susreti izvan scenskih nastupa nisu bili česti, ali su bili izuzetni i nezaboravni. Veselili smo se na zajedničkim skupovima porodice Stamatović, da nas je tvoja pesma i anđelski glas dizao do neba. A isto tako susretali smo se na tihim ispraćajima nama dragih i vrednih i bliskih ljudi. Ti uvek tiha, nežna, nenametljiva, a ipak postojana i čvrsta. Neću zaboraviti tvoj 50. rođendan, okupila si svoje kolege, vrhunske pevače, koji su još uvek tada bili među nama. I bila je mala jedna sala u Skadavriji, u kafani Kriše Šira. To je bila nezaboravna noć, jer ste vi pevali jedni drugima. Tvoje kolege su te tako toplo volele. Tako ste jedni drugima, darovali ste se pesmama, ti njima, oni tebi. Ja sam bila izuzetno srećna što sam eto bila pozvana na to slavlje i bila u jednom takvom fantastičnom društvu. Također se sećam tog prvog koncerta na Kolarcu, gde sam se jako obradovala kad si me poznala da ti budem gost